Da bismo stigli do arhipelaga vulkanskih ostrva Lihadonisije, putujemo autobusom do mesta Sveti Đorđe, odnosno Agios Georgios. Po dolasku ukrcavamo se na brodić kojim ćemo obići ovaj nacionalni rezervat prirode. Takozvani grčki Sejšeli su grupacija malih ostrva nastalih vulkanskom erupcijom pre nekoliko hiljada godina. Grci ovaj arhipelag zovu Lihadonisija. Ostrva su smeštena na krajnjem severozapadu od ostrva Evije. Okružena su tirkiznom vodom i prekrivena belim peskom iznad crnih stena. Ostrva su nekada bila naseljena, ali zbog nedostatka osnovnih uslova za život napuštena su polovinom prošlog veka. Grčka mitologija ima svoju priču o nastanku ovih ostrva. Herkulova žena je mislila da je prevarena, pa je po slugi Lihasu poslala Herkulu otrovno delo. Kada je obukao odoru usled bola od otrova, Herkul je nesrećnog Lihasa bacio ka moru. Njegovi delovi tela su pali u more, a bog mora Posejdon ih je pretvorio u mala ostrva. Tako je nastao arhipelag Lihadonisija. Nastavili smo do mesta gde na dnu leži potopljeni brod iz Drugog svetskog rata, ali osim beličaste mrlje u moru plavetnila, nisam videla brod. Verovatno ugao svetla je bio takav da se olupina nije mogla videti. Na ovim ostrvima živi porodica foka. To su foke vrste Monachus monachus ili kako se još zovu mediteranske medvedice. Iako smo stajali u mesto, svi gledali u vodu, ja nisam videla ni jednu foku. Spavale su foke negde nezainteresovane za dosadne turiste. Svako putovanje na nova mesta nosi novu energiju, nova iskustva i nova prijateljstva. Na rubu plaže rastu masline i lovorovo drvo koje se dalje protežu u dubini ostrva. Devojka koja je bila vodič naše male družine je bila savršena domaćica puta. Sada se nalazimo na plaži takozvanih Sejšelskih grčkih ostrva. Sitan beli pesak, tirkizno plavo more, a iza mene divan pogled. Raj na zemlji. Kažu da su ova ostrva nastala od vulkanskih dejstava,
tako da se ovde posvuda nalaze ove crne stene koje sada upravo vidite na snimku. Izgledaju kao ugalj. Sada ovde imamo situaciju. Profesionalni fotograf strpljivo čeka galeba da poleti. Ne mrda, ne diše. Čeka savršen trenutak za savršenu fotografiju. Čekam i ja. Sunce prži po glavi, ali ako može profesionalac, čekat ću i ja. I konačno, čekanje se isplatilo. Galeb je zvezda filma. Ptica nam je upriličila prezentaciju ribolova. Divan prizor, zar ne? Za nas, kontinentalce, ovo je užitak za oči. Doduše, profesionalna fotodevojka i dalje u istoj poziciji. Ja više ne mogu. Odlazim u hladovinu. Na plaži smo mi prvi posetioci, pa su sve ležaljke slobodne. Evo tako to izgleda na ovoj plaži. Apsolutno kompletan mobilijar za sve potrebe turista koji se nalaze na ovoj peščanoj plaži na takozvanim grčkim Sejšelima. Došli smo na drugi kraj ove plaže. Ovdje također vidimo mnoštvo crnog vulkanskog kamenja. Jata sitnih riba vrzmaju se oko mojih nogu. Voda je kristalno bistra. Vidi se svako zrnce peska. Ima i sitnih ljuskara. Evo ovaj mali puš. Stanovnik je unutra. U ljušturi. Uživanje je samo stajati i gledati ovaj život u vodi. Ovde je voda toliko bistra da se na dnu vidi svaki kamenčić, svaka travka, školjkica, ribica. Vidi se senka od trave koja pluta ovde po ovom. Ulaz u more je postepen, dno je peščano, prekriveno sitnim peskom, jako prijatno za hodanje. Voda je jako topla i prijatna. Prepuno je riba.
Rekoše mi da je ovo što se vidi na dnu sunđer. Da samo kad je živ se ubere, osuši i tad je za upotrebu. Vrlo brzo mili. Ima lepu kućicu, bele boje, skoro providan. A na plaži, u beach baru, druga vrsta uživanja. Muzika, ples i dobra hrana. Malo unutrašnjosti ostrva, stare masline koje pri vrhu već imaju rod, trava, žbunje. Vreme je brzo prošlo. Čini mi se da nismo sedeli ni 10 minuta, a u stvari smo ovde čitavih 4 sata. Vreme je da se vratimo nazad. I tako, kako smo došli, tako i napuštamo brodićem ovu grčku bajku. Želja je jaka da joj se bar još jednom vratimo.